Nedavno je eksperiment mladih Nišlija koji su na nišavskom keju iscenirali da mladić napada devojku pokazao da su mnogi ravnodušni na nasilje. Zašto društvo okreće glavu kada vidi čin nasilja? Jedno od pitanja koje na Svetski dan borbe protiv nasilja nad ženama postavljamo direktorki Sigurne kuće u Nišu, Sonji Ščekić. Gospođo Ščekić, pre svega dobrodošli u studio Južnih vesti. Da li je ovaj eksperiment pokazao pravo stanje stvari? Da li većina ljudi u našem gradu i u Srbiji uopšte okreće glavu kada vidi nasilje, bilo u svom komšiluku ili među svojim prijateljima ili u samoj porodici? Tačno tako, ovaj eksperiment je u stvari pokazao kakvo je pravo stanje u našem društvu. Nažalost, često se desi da svi mi kao građani ne reagujemo u situacijama kada vidimo nasilje i u svom komšiluku, pa negde zatvaramo vrata ili prozor da to ne čujemo. Nažalost, to isto čini žrtve jer ih je sramota da neko ne čuje šta je se dešava. Meni je jako drago što su mladi iz našeg grada uradili jedan ovakav eksperiment i što u stvari na taj način ukazuju na ovaj veliki problem, problem nasilja u porodici. Naši statistički podaci pokazuju i istraživanje koje smo mi prošle godine radili sa ženama koje su boravile u sigurnoj kući, da je u nekih 75% slučajeva žrtva sama prijavila nasilje, a da je takođe okolina bila upoznata sa tim nasiljem, ali da niko od okoline nije reagovao. Kako su vaše iskustva, šta vaše korisnice koje dođu u sigurnu kuću kažu? Šta je razlog zbog čega one možda dugo ne žele da govore o tome da trpe nasilje? Često i to čujemo, da same žrtve prikrivaju nasilnika. Tačno tako. Prosek trpljenja nasilja je oko 10 godina po našim podacima. Postoji više razloga zbog čega one ostaju tako dugo u jednoj takvoj nasilnoj vezi. Pre svega, prvi i osnovni razlog je strah od nasilnika, jer one stalno čuju pretnje da će im nešto uraditi ukoliko ga prijave. Osim toga, iz iskustva rada, iz svog rada sa tim ženama, one navode kao jedan od bitnih razloga brigu za svoju decu. Tačnije, misle da će deci biti jako bolje ukoliko žive sa oba roditelja, čekaju da deca odrastu. Zatim, u mnogim tim takvim porodičnim situacijama su te žene žrtve nasilja uglavnom i zavisne od tog nasilnika, nezaposlene su. Mislite pre svega ekonomski zavisnost? Jeste, tako da je upravo to. Ekonomska zavisnost takođe je jedan od bitnih razloga zbog čega tako dugo trpe i ne prijavljuju. Šta je, obično bude ta neka kap koja prelila čašu? Kada one na kraju pokucaju na vaša vrata u sigurnu kuću i dođu? U najvećem broju slučajeva razlog prijavljivanja nasilja bude onda kada one shvate da su pored nje i deca jako ugrožena i obično je to trenutak kada one reše da prijave nasilje i kada jednostavno postanu svesne da je njihov život u opasnosti, a da ne pričamo o njihovom uopšte i fizičkom i psihičkom zdravlju, jer znate kad neko 10 godina trpi nasilje, pre svega one izgube i svoje samopoštovanje i samopouzdanje, tu su i depresije prisutne i razne psihosomatske tegobe i jednostavno one shvate da više ne mogu da se bore sa jednom takvom situacijom. Kažete da one dođu u praktično teškom psihičkom stanju. Koliko vremena u proseku one mogu da provedu u sigurnoj kući? Da li je to uopšte dovoljno za njihov boravak? Boravak u sigurnoj kući može trajati od jednog dana do 6 meseci. U izuzetnim slučajevima taj boravak se može produžiti i do godinu dana na taj način što stručni tim Centra za socijalni rad zajedno sa našim stručnim timom iz sigurne kuće sagleda kompletnu situaciju te žene. Ukoliko ona nije uspela da se snađe, ukoliko ona nije imala i nema podršku svoje primarne porodice, ukoliko ona nije umela da, nije mogla u stvari da se snađe, da sebi nađe neko zaposlenje i da se ekonomski osamostali, obezbedi sebi i svoje deci, egzistenciju i stan, onda taj boravak može da traje i do godinu dana. Od početka godine, prema vašim podacima, utočište kod vas, odnosno u sigurnoj kući, tražilo je 43 žene su tražile, da, i 30 dece. Koliko njih generalno se u proseku vrati nasilnik? Ili imate neke podatke o tome? Da, 43-30 dece ove godine i samo eto da to kažem, za razliku od prošle godine, za isti vremenski period, 20% je više žena boravilo i zatražilo smeštaj u sigurnoj kući.
Što se tiče vašeg pitanja da li se vraćaju kod nasilnika, ja ću opet uporediti podatke od prošle i ove godine. Prošle godine 50% naših korisnica se ponovo vratilo kod nasilnika, upravo zato jer se nisu snašle i zato jer su jednostavno poverovali njemu da će se on promeniti. Ove godine je situacija malo bolja, odnosno samo 27% uslovno rečeno da se je vratilo kod nasilnika, ostale su uspjele da se snađu i da nastave da žive jednim normalnim životom. Upravo ste pomenuli da je više žena u proseku došlo ove godine, mislim i generalno statistički podaci govore da je sve više žena i koje trpe nasilje i koje su nažalost ubijene od svojih supružnika ili najbližih u porodici. Da li je utisak da ima više nasilja u porodici ili da prosto se više žena ohrabri da to prijavi? Sa jedne strane nasilja zaista ima više, ali sa druge strane moje mišljenje da su se sada žene i odvažile i ohrabrile, a jako je dobro i to što se ovako sve više priča o ovom velikom problemu i što mediji uzimaju učešće i da je upravo to razlog da jednostavno žrtve nasilja sada imaju više poverenja u institucije, ustanove koje se bave ovim problemom. A kakav je prosto procedura? Mislim, evo možda sada neka žena gleda ovo. Kakva je procedura ukoliko trpi nasilje, na koji način ona to prijavljuje institucijama i kako što ona dolazi do sigurne kuće? Da li recimo može u pola noći da zakuca na vaša vrata? Žrtva nasilje možda prijavi u bilo koje vreme. Nama se često dešava da upravo preko noći imamo smeštaj žena. Žrtva se može obratiti policiji ili centru za socijalni rad i u sigurnu kuću se dolazi samo na osnovu uputa nadležnog centra za socijalni rad. Osim toga što su te žene, naravno, u sigurnoj kući, što im je zajedničko da su žrtve nasilja, da li još nešto pored toga njima zajedničko? Radili ste istraživanja, kažete, da li postoji neki profil žena koje su žrtve nasilja? Šta im je ono što im je zajedničko? Da li postoji? Da, kako da ne. Ono što bih ja rekla, to je pre svega da su to uglavnom usled toliko dugogodišnjeg u stvari trpljenja nasilja, ja mogu da kažem da su to uglavnom pasivne i zavisne ličnosti i normalno uplašene. Kod njih postoji jedan ambivalentan odnos prema nasilniku. S jedne strane, one ga mrze zbog svega onoga što im je činio, a sa druge strane i postoji neka ljubav prema njemu, jer znate, sve su se one upravo i udele iz ljubavi. S jedne strane one žele da ga napuste, a sa druge strane se ipak naduju da je možda bolje da mu se vrate. Ja bih se nadovezala, postoji i različiti tipovi nasilnika. Upravo to. Da li mogu da se prepoznaju? Mi ne možemo da generalizujemo. Iz mog ličnog iskustva postoji više tipova nasilnika. Postoje ti tipični nasilnici koji jednostavno u svom socijalnom okruženju nemaju nikakvih problema i uopšte nisu nasilni, ali su takvi samo u svojoj porodici. Međutim, ima puno slučajeva gde su radi o nekim psihopatama, gde se radi o nekim psihijatrijskim bolesnicima, gde se radi o nekim zavisnicima, alkoholičarima, narkomanima, tako da su slučajevi zaista različiti i jednostavno ne možemo da generalizujemo, da kažemo niti za žrtvu nasilja, da kažemo to je takav profil, niti samo za nasilnika. Znači sve zavisi od još nekih drugih stvari, ako se to onako sa stručne strane pogleda. Koliko uopšte sistem štiti žrtvu nasilja od samog nasilnika? Kako je zakonodavstvo po tom pitanju? Često se čuje da prosto i to jeste jedan od razloga zbog kojeg žene odustaju da prijave nasilnika. Moje mišljenje je da su naši zakoni jako dobri, i krivični i porodični zakon. Takođe, mi smo, ratifikovana je Istanbulska konvencija pre dve godine i upravo po toj konvenciji potrebno je da izvršimo još neke dodatne promene u našim zakonima. Ja se iskreno nadam, a to i predviđa, znači, Istanbulska konvencija, da će se u stvari uvesti neka nova krivična dela koja sad ne postoji u našim zakonima, kao što je, na primjer, proganjanje. Puno je slučajeva gde su žene i ubijene, a da su u stvari prijavile da ih je nasilnik proganjao. Nama se često dešava da i žene koje borave u sigurnoj kući, da ih nasilnici i dalje pozivaju telefonom, da negde dolaze oko ustanove, pokušavaju da s njom stupu u kontakt, da pošalju neku poruku,
znači koje jako uznemiri, ali u našem zakonu ne postoji proganjanje kao krivično delo. Tako da, eto, očekujem upravo to da će ovaj, se konačno ovaj, to i uvesti i ovaj, nakon menjanja tih zakona i smatram da će i policija ovaj, da dobije još veće ovlašćenja, a ono što je po meni najbitnije, potrebno je da te kazne budu što oštrije, da ti postupci budu mnogo brži u odnosu na neki raniji period. Mi zaista sarađujemo i sa policijskom upravom i sa centrom i sa tužilaštvom, sudstvom, sa svima. Ja mogu da kažem da između nas zaista postoji jedna dobra saradnja, ali uvek može i još bolje i još brže. Mi se zaista trudimo da u svakom trenutku brzo i efikasno delujemo, jer ne znamo šta se možda se desi u trenucima tog akutnog nasilja. Prošle nedelje je upravo poslanik, narodni poslanik iz Niša, Skupštini podneo i predlog zakona kojim se predviđa da nasilnik umesto žrtve zapravo izađe iz kuće nakon čina nasilja i da žrtva sama ostane u domu, a ne nasilnik. Kakav je vaš komentar na to? Da li to uopšte može da pomogne samo žrtvi nasilja? Ovo što smo ovih dana čuli, znači predlog od našeg poslanika, nije ništa novo. Još pre dva meseca je takođe i ovaj, naš ministar unutrašnjih poslova, Nebojša Stefanović, takođe isto iznao jedan takav predlog. Znači, to je jedan austrijski model u borbi protiv nasilja. Moje lično mišljenje je da zaista žena ne bi trebala da izađe iz kuće sa decom, nego da je upravo nasilnik taj koji treba da izađe. Ja se sa tim potpuno slažem. Međutim, nije to tako jednostavno. Ja nisam pročitala taj njihov predlog, osim toga što sam videla u medijima da je to na neki 14 dana. Ja ću da li je to reći, dovoljno? Ne, nije dovoljno. Ja ću vam reći nešto što moramo da imamo u vidu. Tim stvarima mora da se bave stručnjaci. Pre svega, podaci naši i naše istraživanje koje smo mi u Sigurnoj kući radili pokazuje da je u 73% slučajeva vlasnik stana bio nasilnik ili nasilnikovi roditelji. Da je u 7% da su vlasnici stanova bili zajednički vlasnici stana, žrtva i nasilnik, a da je samo u 9% slučajeva vlasnik stana bila žrtva. Neophodno je puno toga menjati. Zatim, osim što Sigurna kuća nudi zaštitu, sigurnost i smeštaj, jako je bitan taj naš rad sa tom žrtvom. Meni je jako drago kada naše korisnici izlaze iz Sigurne kući i kada oni kažu da jednostavno ne mogu sebe da prepoznaju. Ako je neko 10 godina slušao da je loša majka, da je loša supruga, da je ružna, da je loša domaćica, one vremenom gube i samopoštovanje i samopouzdanje, da vam ne pričam fobije koje su prisutne. Potrebno je s njima puno raditi. Mi u Sigurnoj kući s njima imamo i individualne savjetodavne razgovore koje obavljamo nakon što odradimo psihodijagnostiku, odnosno primenjujemo bateriju psiholoških testova, gde se kompletno upoznajemo sa ličnošću žrtve i gde radimo savjetodavni rad sa njom individualni. Osim toga, mi radimo i grupne radionice gde su one u prilici da čuju i druge žene, da jednostavno uvide da nisu jedine koje su tako nešto doživele i ujedno na tim radionicama one nekad otkriju neke svoje nove talente za koje nisu ni bile svesne da ih poseduju i na taj način se između ostalog podiže to njihovo samopoštovanje i samopouzdanje i zajedno sa Centrom za socijalni rad, znači zajedno sa stručnim licima, socijalnim radnicima, pedagozima, psiholozima. Mi takođe u Sigurnoj kući radimo i sa decom i sa njima imamo grupne radionice, individualne razgovore. Sve je to jako značajno. Koliko sam ja razumela ovom predlogu, ne znam dovoljno, možda sam pogrešno i razumela, 14 dana gde će negde policajac da bude ispred zgrade stana. Dobro, i da, vaša procena jeste da je potrebno dugo vremena. Ja mislim da je potrebno mnogo više vremena. Ništa, gospođo Šekić, hvala vam puno na gostovanju. Moje ime je Jelena Canić, a ovo je bila emisija 15 minuta.